Dobar dan i dobrodošli na kanal Biljana radionica. U današnjem tutorialu predstavljam dekupaž tehniku na platnenoj torbi, zapravo salveta tehniku koju najviše volim. U torbu uvlačim ravan karton i zatim ga premazujem dekupaž lepkom u tankom sloju, znači tanak sloj lepka. Ako ste prvi put na kanalu, prijavite se, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o novom videu, šerujte, lajkujte, komentarišite i pomozite rad kanala. Tanak sloj se nanosi da bi salveta što lepše prijanjala za platno. A zatim uzimam salvetu gde odvajam samo ovaj štampani deo. Znači, štampani deo se odvaja i lepi na podlogu, a bela površina se odstranjuje. Laganim pokretima izbacujem vazduh između salvete i torbe. A uz pomoć papira za pečenje i uz pomoć pegle, koja je uključena već na broj 1, isto takođe laganim pokretima peglam da bi se salveta što bolje zalepila za platnenu torbu. Jedan ugao mi se nije najbolje zalepio, pa sam ja ponovo nanela lepak i ponovo ponovila postupak sa papirom za pečenjem i peglom. Salveta se suši nekih možda pola sata, zavisnosti od temperature u prostoriju u kojoj se nalazi, naravno i od vremenskih uslova napolju. Otprilike pola sata treba da se suši, a ovo je sloj takođe dekupaž lepka koji se nanosi preko salvete i taj sloj se suši negde 10 do 12 sati, mora dobro da se osuši da bi se nastavio dalji rad. Dok to čekamo, ja uzimam jutarnji konac i nižem drvene perle. Izabrala sam brown i crvene perle kao boje jeseni i iskoristit ću stari neki broš i jutarnu čipku.
Lepak je potpuno suv, što znači da je i salveta dobro suva. I opet uz pomoć papira za pečenje i pegle na broju 1 zagrejane, polako prepeglamo, zapravo fiksiramo ceo ovaj protekli rad. Posle ovog poteza ne moramo da lakiramo da bi ostala torba fleksibilna, da ne bi bila previše čvrsta, znači da može da se stavljaju namirnice u nju. I ovo radimo nekih 2-3-5 minuta. Nastavljam sa daljom dekoracijom, uzimam jutanu čipku, merim je i posle lepim silikonskim vrućim lepkom. Napomena za silikonski lepak, pazite prste, veoma je vruć, brzo se lepi i može da ostanu opekotine na prstima. Meni se to par puta dešavalo. Skraćujem krajeve da bih izravnala sa torbom. I u nastavku stavljam broš sa perlicama i tu je igra završena. Ostanite i dalje na kanalu Biljana Radionica. Prijavite se na kanal ako već niste. Ja vas puno pozdravljam i budite kreativni. Vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!